kako to znaš, da sve naćemo mi, sa svakim parom cipela znaj, naša avantura nema kraj. Šta ću to ja otkriti sad, niko baš ne zna sve, zato sam tu, kreni na put do mesta novih magičnih. Majmunska posla. Šta radiš, deda? Hoću da pomognem. Mogu li? Mogu li? Mogu li? Ha, moj verni mali pomagač. Da vidimo. Možeš da mi doneseš i malin za cipele. Eno ga gore. Nema problema, deda. Doneću ga odmah. Tamo gore? Ne moraš da se penješ na merdevine ako ne želiš. Pogledaj, mogu sam da ga dohvatim. Vidi. Ali hoću ja, deda. Pazim te. Znaš, ja sam se plašio da se penjem na merdevine, Freni. E, ta ti je dobra, deda. Ti se ničeg ne plašiš. Zapravo, plašio sam se ja mnogo toga. Ali shvatio sam da ako radiš nešto na tenane, korak po korak, onda više nije tako strašno. Stvarno, deda? Probat ću ponovo. Dolazi merdevino! Mušterija! Zdravo, dobrodošli. Kako možemo da vam pomognemo ovog lepog dana? Moje čizme. Nosio sam ih na posljednjem putovanju po džungli. I eto šta džungla učini. Džungla! Neće biti problema. Biće spremne do petka. Pravac u kutiju za popravke. Gde li će me noge danas odvesti? Izgleda da imaš problem. Moja traka, gore je na drvetu. Hej, možda možeš da mi pomogneš? Vrlo rado, ja sam Morrison. Ja sam Freni. Drago mi je što smo se upoznali. Da li bi mogao da se popneš da mi je dohvatiš? To je za majmune sekund posla. Pa srećno. Ali čekaj, zar ne možeš da mi pomogneš? Ne, ne mogu. Trenutno sam jako zauzet. Slaganjem kokosa. Vidi, eno ih tamo, ti kokosi koje slažem. Pa dobro onda. Onda ću morati sama da se popnem gore. Iako se malo plašim. Čekaj malo, čekaj malo. Penješ se na drvo, to je opasno. Šta? O, da, to svi znaju. Drveće je jako visoko. Tamo gore je mračno i zbunjujuće. Tlo je tako daleko i tako dalje i tako dalje. Majmun se plaši visine? Tako je, plašim se. Ali sa dobrim razlogom. Pogledaj koliko je visoko to drveće. Od same pomisli stomak počinje da mi se prevrće. Hej, deda mi je upravo pokazivao kako da se penjem, a da se ne plašim. Možemo to da radimo zajedno, a? Šta kažeš? Hej, znaš šta? To je užasna ideja. Vidi kako mi se noge tresu pri samoj pomisli. Sada moram da idem s Bogom. U redu. Onda ću morati sama. Kao što je deda rekao, korak po korak.
Polako i mirno, korak po korak. Interesantna ti je ta tehnika, korak po korak. Sviđa mi se. Možda bih mogla da pokušam da se penjem po drveću. Ipak, ja sam majmun. Zdravo, drvo! Tu smo, samo ti i ja. Eva? Ne? Dolazim! Ej, što se dešava, društvo? E, penjete se na drveće. Obožavam drveće, obožavam penjanje. Prase u džungli? Zar prasići ne žive na farmi? A ja sam divlja svinja. Pitaj koga hoćeš. Nisi videla ništa tako divlje. Ime mi je Zelda, divlja svinja. Vidiš da mi je i ime čak divlje. Svaka čast. Pa, ja sam Freni i moja traka za kosu je na onoj grani. Kaša od jabuka. Ja ću! Zelda je na zadatku! Zelda, litica! Pazi na liticu! A? Pomoć! Plašim se, jako, jako se plašim. Drži se, Zelda, dolazim. Guraj, hajde, hajde, hajde. Ja ću da vučem. Hvala, društvo. Spasili ste me. Sve za drugare. Hej, Morisane, jesi li video kako si bio visoko? O Bože, pa jesam, zar ne? Izgleda da se ne plašiš kao što misliš. Izgleda da si u pravu. Nego, gde je ta tvoja traka? Vreme je za majmuna! Sad ću da se popnem na drvo! E, to je pravi duh, Morisane! Sedi se! Idi samo korak po korak i sve će biti u redu. Mislim da prvo moram da se zagrejem. Dobro onda. Hajde da se zagrejemo! Tako je! I još tri! Još dva! Tako je! I još jedan! Sad idemo. Samo polako. Korak po korak. Dobro. Ovako? Baš tako. Ja to mogu. Ja to mogu. Korak po korak. Vidiš, Morisane, odlično ti ide. O, da. Ovo nije loše. Da bih samo mogao da dođem do ove grane, pa do ove grane. U stvari, izgleda da su moje noge i ruke stvorene za ovo. Uspeo sam! Uspeo sam! Evo je, Freni! Čak i nije tako visoko! Super! Spusti je dole! Ti si stručnjak, Morisane. Profesionalac! Hvala, Freni. Prava si drugarica. S Bogom! O, prelepi cvet! Još jedna blago za moju kutiju cipela. Čekaj, deda, ja ću.
Oho. Korak po korak. Oho, izgleda da se uopšte ne plašiš. Plašim? Ja? Ne. Ako je Morrison mogao da spasi Zeldu sa litice i onda naučio da se penje po drveću, onda i ja mogu da se popnem na male merdevine. Morrison, Zelda, šta? Zbunjuješ svog starog deku. Morrison majmun i Zelda divlja svinja. Nikad nisam videla nešto tako divlje. Meni se čini da si se ti uvalila u neka majmunska posla. Da! Gde li će me noge sutra odvesti? Uloge tumačili Doris Radić, Jelena Stojiljković, Milan Antonić, Marko Marković, dizajn zvuka Milovan Knežević, obrada i distribucija, prava i prevodi.